Tradicionalna manifestacija koja se održava uz pomoć organizacije Prijatelji Sandžaka iz Turske biće upriličena u septembru, kada će 180 mališana iz Novog Pazara biti osunećeno. Kolektivni sunet neće opteretiti gradski budžet jer je povučena odluka o raspisivanju javne nabavke, potvrdio je na konferenciji gradonačelnik Novog Pazara dr. Meho Mahmutović. Želim da vas obavestim da smo danas potpisali da se ta javna nabavka neće sprovesti iz budžeta, već smo obezbedili donatore i pored toga što je iz stavke socijalna davanja, dakle za siromašnu decu, zakonom bilo dozvoljeno da se to uradi. Iz nekih porodica po nekoliko dece se u isto vreme osuneti i to je za njih skupo. Naši prijatelji iz Turske su obezbedili poklone koji su takođe jako skupi za tu decu, dobijaju odeću, obuću i biciklu, a gradska uprava je želela da kroz malu investiciju obezbedi da u potpunosti bude besplatan sunet i da kroz jedan takav projekat delimično učestvuje. Da ne bi od takve pozitivne manifestacije pravili ovakve skandale ili pokušaj pravljenja skandala, mi smo se dogovorili da će svi funkcioneri iz gradske uprave dobrovoljnim prilozima obezbediti sredstva i još neki naši prijatelji, tako da nećete imati problema da se sekirate da li je iz budžeta plaćena takva manifestacija ili ne, ali ono što je sigurno tačno, da će se manifestacija održati i da će 180 dece iz Novog Pazara zajedno biti osunećeno i mi ćemo pomoći da se ta manifestacija sprovede. Mahmutović se posebno osvrnuo na način na koji su pojedini mediji izveštavali o prestojećem događaju, rekavši da je akcenat stavljen na raspisivanje tendera, odnosno trošenje sredstava iz budžeta. On je rekao da čak i da je tender realizovan, o nenamenskom trošenju sredstava nema ni govora, jer kako ističe, zakon pruža mogućnost finansijske potpore siromašnim zajednicama iz sredstava grada. Imali ste nedelju dana kulturnih dešavanja u Novom Pazaru, gde je grad Novi Pazar bio stecište kulture cele Republike Srbije, gde je mnogo mladih iz grada i okruženja bilo u Novom Pazaru i gde je imalo mnogo pozitivnih i lepih stvari da se izveštava. Mislim i da je ova stvar, kakav je kolektivni sunet, izuzetno pozitivna i lepa stvar koju treba predstaviti. Prošle godine smo imali kolektivno venčanje i po tome je Pazar bio prepoznatljiv. Ne dozvoljavam da niko koristi u negativne svrhe to, a posebno ne da se predstavlja da je to nenamensko trošenje. Pošto se ti vrlo negativno baviš radom gradske uprave ili se učlani u neku političku opciju pa regularno se bavi politikom, ti bi trebao ozbiljno da se pozabaviš, pošto tamo vidim da 500 i nešto hiljada dinara postoji duga tvog prema gradskoj upravi za stan neki koji ste dobili od fonda, tako da eto prvi si na listi, tamo sa tim parama bi mogli neku socijalnu ili kulturnu manifestaciju da podrži. Ja ne dugujem ni dinara, niko. Džabe stoji tamo da je gospodin Isak Slezović dužan 570.000 za stan. Gospodin Isak Slezović je vama pre dve godine napravio dopis i obrazložio i podneo dokumentaciju da ne dugujem ni dinara. Ali to piše, juče gradsko veće imalo između ostalog i to. Na novinarsko pitanje da li će dve novo izgrađene škole početi sa radom, Mahmutović je rekao da se opozicione strukture trude da opstruiraju rad gradskih vlasti i da škole ne počnu na vreme sa radom. Pošto ovo nije London nego je Pazar, mi već poodavno čujemo da će se pokušati na bilo koji način da se opstruira, da te dve škole ne počnu sa radom, a da probaju da optuže grad Novi Pazar da smo mi krivi što ne počinju škole sa radom. Mi smo obezbedili sredstva da se škole naprave i sa naše strane ispunili sve uslove koji su vezani za grad. Doneti su privremeni organi upravljanja, imenovani direktori, upravni odbori, predlog na Skupštini grada Novog Pazara kako se zovu škole, predlog da uđu u mrežu škola, predlog na kom jeziku će nastava da bude u školama u Novom Pazaru, pa i tu za dušebrižnike uvedeno je da u školama u Novom Pazaru ima nastave i na srpskom i na bosanskom. Sve je, što se papirologije tiče, gotovo, ali je sad trebao neko da se potrudi i raduje se tome. Zamislite kako je to opoziciono delo da se vi radujete da se nešto ne napravi u Pazaru. To je
samo nek služi na čas, ali ja još uvek govorim da bez obzira koliko se neko trudi da ide nešto loše iz Pazara, mi ćemo to završiti i to će sigurno da počne sa radom. Tražit ćemo odgovornost i ljudi iz školske uprave i ljudi iz ministarstva zbog pokušaja opstrukcije na bilo koji način. Gradonačelnik Mahmutović poručio je na kraju da je rad gradskih vlasti transparentan i u skladu sa zakonom.